koju ste podelili jedno sa drugim za oboje i za Draganu, da li će posetiti koncert Ani Savić sa Draganom? Ane Savić. Ane Savić. Ane Savić je obožao. Ne znam. Ko je Ane Savić? Ne, moja sestra, Ane Savić. Stvarno, zato sam se izbunila jer, nažalost, ja imam koncert baš tog dana kada ona ima i toliko mi je žao, ali mi smo u kontaktu, ja sam tu za nju, rekla sam šta god da treba, da li treba neki da izreklamirana sam već postavljala na Instagramu i na društvenim mrežama i moji fanovi jako znaju koliko ja Tanju volim i sigurna sam da će dosta mojih fanova biti na njenom koncertu. Ubeđena sam u to jer su me čak i pitali kako hoćeš li biti gost, ja kažem nažalost ne mogu, a rado bih, verujte mi da bila sam pozvana naravno, da Tanja, to je stvarno bila želja, ali nažalost ovo je već bilo odavno zakazano, to ne mogu da otkažem kad su koncerti u pitanju, ali želja mi je bila da dođem na njen koncert, zato što ona takav koncert zaslužuje odavno, ali stvarno odavno, jer ona je divna osoba, divno peva, ima velike hitove već godinama i prosto mi je, uvek mi je bilo žao, uvek sam Goran, govorila tako, pa mogu kada ćeš imati samo jedno, tako da. Evo imam ja jedno pitanje. Kada smo kod tih dueta, nedavno smo čuli kako dve kume, Ceca i Viki, pevaju Imam dečka nemirnoga. Da li si ti kako to čula? Pesmu. Tako je. Pa nemoguće da ne čujem, moji fanovi mi sve pošalju. Ja priznajem da ja ne stižem stvarno da pratim ništa, čak ni ozbiljnije teme, jer prosto sam u takvoj situaciji, na osnovu sam na putu, pritom i umorna sam na kraju krajeva, ne mogu sad da non stop gledam u telefon i da pratim, ali moji fanovi obaveštavaju o tome, to im je bilo jako slatko, iskreno kad sam pogledala i meni je bilo mnogo slatko. I ja znam, oni su meni govorili na početku njihovih karijera, jer sam se ja pre pojavila njih, da su bile moji veliki fanovi, da su se malo te naučile na mojim pesmama, mnogo su pevale moje pesme i to je uvek mnogo lepo i vrlo, vrlo slatko i baš su onako i slatko zvučale. I postale viralno, bukvalno, za dan. Da. Ne, meni se to dopada. Ja smatram da takve stvari treba da se dešavaju među kolegama. To je ono što je jedino pravo i ono što ja poštujem i volim. Ne to sada što su pevale moju pesmu, nego jedno lepo ponašanje prema kolegama, lepo poštovanje i tako dalje. Jer ja znam koliko ja imam poštovanja prema svojim kolegama, opet ponavljam, i onima koji su daleko, daleko mlađi od mene, ja ih ispoštujem kao da su duže godina na estradi od mene. I to znaju svi koji su sa mnom radili. Evo i kad smo radili veliki show Rame uz rame, bile su mi mlade koleginice, između ostalih, Teja Tahirović, je li tako? Tahirović. Uvek se tu zbunim, Tahirović. Koju sam prvi put tada u stvari upoznala. Isto jedna divna devojka, ja sam stvarno se ponašala prema njoj kao da postoji, ne znam, 100 godina i da ima 150 hitova, jer prosto ja poštujem ako se neko dopada ovom narodu, to je za mene i to je početak i kraj priče. A da vidimo da će vam se dopasti i pesma i spot, mislim da je. Evo čekamo. Jedva čekam, ja samo čekam da se završi, izvini Gorane. Da se završi, da bismo pogledali, da jer ja nisam ti na finalnu verziju. Ko je tebi onako izazivao jedno veliko poštovanje? Pa Zdravko Čolić, naravno. To je neminovno. Ko bi drugi u našoj zemlji nego takav jedan pevač i zvezda i divan čovek, što je mnogo bitno. Tako da, svakako, ali on je vrlo brzo razbio tu moju trevu, zato što je kako da kažem, priroda, da. I zato što je divan i zato što i on se tako ponaša prema ljudima, svim ljudima, ne samo prema kolegama, ponaša se tako otvoreno, divno, čvrsto na zemlji, meni se to mnogo dopada i ja sam prosto takav tip i ja volim takve ljude. Volim i skromne i stidljive ljude, jer to je dokaz njihovog vaspitanja, jednog lepog vaspitanja i poštovanja prema ljudima, prema poslu, prema muzici, prema publici. Znači, sve to ima svoje. Onaj ko brzo bude tako sav siguran u sebe,
to je vrlo opasno. Bila si najveselija u plavoj dvorani na otvaranju? Ma ja sam uvek vesela, ali pazi, peva Zdravko Čolić da ne budem vesela. Sve sam ih podigla. Mi smo ne slušamo Mozarta, ne sedimo, slušamo Zdravka Čolića, ima da se svi dignu na noge i svi su se podigli na noge. Idemo dalje, sledeće pitanje. Mene jako zanima, Dragana, da li ste neki savet udelili Vladanu? Pa ja mislim da nemam potrebe da mu udelim savjet, mislim da su oni već dovoljno uspešni sami po sebi, ja volim ovako neke njihove pesme jako, mislim koje i svi pretpostavljam volimo, tako da mislim da profesionalno ne moram, apsolutno, ja mislim da čak profesionalno manje trebam da udeljam savete mladim kolegama nego one vezane za ljudskost, za ponašanje u karijeri, a on je tako fino vaspitan od svoje mame da nema potrebe, stvarno nije, ja bar mislim da nisam nešto, a da! Da ćemo to? Da im pokažemo snimak. Nemoj, molim te! Mi smo se tako dobro zabavljali, ljudi na snimanju, verujte mi. Ja sam inače iz Požarevačkog kraja, to znate. Tamo su ranije bile poznate te svadbe, gde su igranke, gde se okupi čitavo selo ili čitav kraj. Ispravit ću ti izvini, igranke. Dobro, igranke. Da. I mora pevač koji peva na tim svadbama, on mora da zna svaku pesmu u dvojici, znači u kolu, da otpeva. I dođi da ostavimo zajedno. Znači i ono je nemoguće. Sad, pošto sam ja rasla u tom kraju, to meni onako, ali neko ko nije, to je prosto ono, nemoguća misija. I sad, bubnjar tvoj, jel tako, on je dosta tamo radio i kaže on njemu, slušaj, Dragana mora da ti kaže kako to ide. I ja pokušam njemu da objasnim, međutim, shvatim da je najbolje da mi počnemo da igramo. Mi krenemo kolce i krenemo onu vašu pesmu, čak i Samo se noćas pojavi, zamislite u dvojici, Samo se noćas pojavi. Vrlo je uspeo u tome, naravno, talentovan, ali sam morala na taj način da mu pokažem, a tvoji su nas snimali onako na kvarno, ali imam divnu uspomenu, snimali su nas kako ja njega držim za ruku i sad kao, e sad ovde skratiš pesmu, ovde produžiš kraj, samo da stigneš da sve bude to na četiri, kako se igra. Mislim, mnogo smo bili smešni, ali hvala im što su nas snimali, jer ne bih imala tako lepu uspomenu. To je jedina uspomena, to je jedina iz posla. Smejali smo se do besvesti. To je jedina stvar iz posla, sve ostalo je bilo onako, samo smo se prosto družili. Ja ne znam hoću li moći da opišem to reči. Najiskrenije, ja sam stvarno uvek pomagala ljudima, ali uvek je to nekako bilo malo više na daljinu, uplaćivanje na žiro račun ili mnogo toga. Ili odradim koncert. Dobro, bila sam po onim bolnicama, na primjer kad sam za bolnice davala, ali tu su direktori bolnica, tu nisu pacijenti ili nešto tako, pa da ja vidim tu reakciju. Prvi put sam bila i doživela da vidim sreću u očima tih roditelja, a posebno dece. Ja kad sam videla gde su oni živjeli, ja sam bila u šoku, ja sam mislila da to u Srbiji ne postoji. I moram da vam kažem, organizacija Srbi za Srbe stvarno se potrudila da od tog mog novca im napravi fenomenalnu kuću, jako kvalitetnu, što je meni jako bitno, ja se razumem u to, non stop nešto radim, gradim, najiskrenije. Prvo što sam ušla, gledam fugne na pločicama, ako su ravne, to je znači vrhunski odrađeno. Unutrašnja vrata, kvalitet, jer meni je bitno da ti ljudi tu kuću imaju dugo, da ne moraju, oni nemaju novca da oni sad nju renoviraju za par godina. Tako da sam oduševljena kako je kuća urađena. Prvo sam ušla u tu staru kuću, rasplakala se, onda sam ušla u novu, i bila najsrećnija žena na svetu. A oni kako su me dočekali, Bože dragi, te radosti, krljenje, suze, smeh, deca crtaju crteže, Dragana, mi tebe volimo najviše, pa počnu da mi pevaju, ređaju pesme, ma mislim, nemam reči.
Ja sam primetila kad smo dobili vest da dolazi Vladina mama da su vam obome zasuzila oči. Vidim da Vlada i dalje ne može da se smiri, a i vi isto, pa koje su tvoje emocije? A, mi smo definitivno ljudi, ja mislim da se to ipak vidi, to ne može ni da se prikrije, ne može ni da se odglumi, koji smo emotivni, koji smo vaspitani tako kako smo vaspitani, ja od mojih roditelja, on od svojih, i prosto za mene mama nešto što je najvažnije na svetu, naravno i očevi, ali vi znate šta znače majke. Majke su za decu od rođenja pa dok su žive mame i mi smo uvek njihova deca. Tako da ja to sada razumem pošto imam decu i pošto sam majka, tako da za mene majka je nešto apsolutno posebno i uvek mi negde izazove te neke emocije, pa i kad sam bila u toj kući, najviše sam bila posvećena majci, koja je petoro deca odgojila u toj takvoj kući, ona je heroj majka. I sve majke su heroji, sve, evo, aj nastaviti. I majke žive za svoju decu, o tome smo pričali na Stimenu spoti, dotakli smo se i te teme. Da, zato što smo pričali o deci i to je nešto što je stvarno stvarno posebno i jedva čekam da ju poznam, iskreni. Dragana, mimo ovog dueta koji ste snimili sa Vladom, kojim biste vaš duet u vašoj karijeri izdvojili kao jedan od omiljenih, ali da niste Dragana Mirković, već da ste slušala fan slušalosti? No, onda moram da se negde okrenem fanovima, da iz njihovog ugla. Oni jako vole Život moj, jako vole na primer sa Acom Lukasom Sad i zauvek, i koliko vidim ostvarila se ona moja želja da to bude pesma koja je za prvi mladenački ples, jer ja sam je tako doživjela još pre 3 godine rekla kad smo snimali spot, ja je tako nekako doživjela i to se ostvarilo neverovatno, tako da su to dueti koje stvarno mogu da izdvojim, Mada i Divna devojka i sa pokojnim Ninom Rešićem, imam je mnogo divnih dueta i računam da će ovaj duet ući u taj najuži izbor, zato što ja sam već toliko, ja sam Vladi već rekla, morala sam da mu pošaljem poruku, ja sam već toliko od 10 ujutro, znači oni su čekali da čuju duet, toliko divnih poruka dobila, takvih reči, sve ću ti proslediti, a tek očekujem nagolu poruka i na Instagramu i privatno što klubovi imaju, ovi fan klubovi imaju moj broj telefona, očekujem navalu poruka posle objavljivanja spota na YouTube. Znači, svi su oduševljeni. Ja ću se samo da uvezati na turneju do poslednjeg Zahar, 29. i 30. novembar, Kruševac i Zrenjanin. Po čemu će se, da li će se razlikovati koncerti u osnovu prethodnu sferu turneje i da li znate koja će to naredna porodica dobiti svoje dobro? Ja znam da uskoro će biti još jedna porodica, ali iskreno ne znam koja. To sam sve prepustila humanitarnoj organizaciji Srbi za Srbe i naravno ići ću i tamo, to se podrazumeva jer to je meni toliko zadovoljstva i sreće i ispunilo mi je dušu da prosto, ja sam sada rekla, nemojte slučajno da idete bez mene, mislim najiskrenije, toliko mi je drago. A što se tiče koncerata Zrenjanin i Kruševac, mnogo se radujem, u Zrenjaninu ne znam kada sam poslednji put bila, u Kruševcu jesam, imala sam baš humanitarni koncert poslednji koji sam imala za decu, a jedva čekam te koncerte. Oni će se razlikovati samo u tom smislu koliko nam sala, znači njene mogućnosti, bude dozvoljavala da se mi razmahnemo koliko možemo. Prosto ne možemo da kopiramo arene, ne možemo da kopiramo te velike sale, jer je to prosto nemoguće. Ali trudimo se maksimalno i uvek se trudim da ispoštujem svoju publiku, a moje grenje i silaženje u publiku gde je mene jedino obezbeđenje manje zrata. Ja jedino sa obezbeđenjem koje nije moje, naravno, nego obezbeđenje svih tih hala. Oni su onako malo, nisu mi baš prijateljski nastrojeni jer znaju da ih izmaltretiram najstrašnije. Budi me zašto. Da, ali ja im kažem, ljudi, vi meni ne trebate, nemojte se brinete, budite vi tu, nije problem, ali uopšte se ne sekirajte.
oni nikad ne znaju kad će vas ići, jer ako znaju, to će biti priprema, ja to ne volim. Nikad ne silazim na istu pesmu, nikad ne silazim u isto vreme. Kad krećem da silazim, ja samo vidim da njima graške znoje, ovako silaze s lica. Ja se stvarno njima izvinjavam, oni su ljudi koji rade svoj posao, ali ja ne mogu bez toga. Ja, jeste, ali je i moje zadovoljstvo da ja siđem u publiku i da se izgrlim i slikam koliko mogu, tako da, eto, to je to. Jedno pitanje je za Miloša. Ajde, Miloše. S obzirom da znamo kakvi su vokali i Vlada i Dragana. Ako se volimo, a? Ja se volimo? Tako je. Moramo da se volimo, nego šta? Idemo.